dosta ukada, jer kada bi produkcija birala najintrigantnije oni što donose realitiju, izabrala bi Milana, tebe, Lunu, Slobu, mene, klasična fekalija. Anđela Teodoru, klasična fekalija. Macu, samo zna da pljuje i da izmišlja. I to je to. Ostali ovde ne bi bili. Pljuje da izmišlja i da laže. Tako da može da se slika u 10 čoveka u kadru, da nema i statista, kao što svaki film ima, ovaj ne bi bio ni pozvan. On je pozvan da statira. Očekivali su da bude je u realitiju i da se zaljubi u neku devojku i tu da napravi pričicu i on. Nije on nikada to bio. Nije on takav dečko. Ne, ne, da napravi ljubavnu priču, ali pošto nije uspeo. Nije on tamo se ne služi time, nije on takav dečko. I produkcija zna i sve zna i toga koliko je nebitan. Da ima nominacija produkcije, našao bi se naravno na svake druge ili treće nedelje. A shvataš koliko ispadaš glupa?